traktori bez zaštitnih ramova su nebezbedni. A zaštitni ram je svakako jedno sredstvo koje će unaprediti njihovu bezbednost u slučaju saobraćajne nezgode u smislu prevrtanja traktora i tome slično. Nijedan traktor koji ne poseduje kabinu ili zaštitni ram neće moći da učestvuje u saobraćaju od 1. januara 2025. godine. Do zaštitnog rama i ove godine traktoristi mogu u subvenciju države. Prijavljivanje je do 15. maja. Zahtevi se navodi su u ovogodišnjem konkursu šalju na mail ramovi@abs.gov.rs ili poštom na adresu Agencije za bezbednost saobraćaja. Informacije o neophodnoj dokumentaciji dostupne su i na sajtu Agencije. Od zahteva koji je potrebno popuniti, zatim republičke administrativne takse koje su, da kažem, simbolične u ukupnom iznosu od 1040 dinara, zatim potvrda da ste izmirili obaveze po osnovu poreza na imovinu i tako dalje. Uglavnom, kogod je zainteresovan, moći će da dobije besplatni zaštitni ram. Ramovi se dodeljuju za 15-ak uglavnom IMT modela ovih vozila koja su se proizvodila bez ovog zaštitnog dela. Kroz prethodna dva poziva dodeljeno je oko 7000 ramova. Interesovanje je bilo i u Pirotu, a podršku u pripremi zahteva zainteresovani su imali i od stručnjaka u oblasti saobraćaja. Mogu da kažem da je 2022. bilo veće interesovanje vlasnika traktora, jer tu su definisane određene kategorije traktora koje imaju pravo na dodelu tog zaštitnog rama, a bilo je negde 30 zahteva sa teritorije grada Pirota koje smo mi preusmerili ka agenciji i kojima su odobreni ramovi za traktore. Prošle godine je bilo značajno manje interesovanje, mi smo pet ili šest aplikacije podneli prema agenciji od strane naših sugrađana koji su bili zainteresovani. Na značaj ove zaštitne opreme ukazuje i podatak da su traktoristi među najugroženijim učesnicima u saobraćaju. Za samo dve godine koliko se raspisuje taj javni poziv, koliko delimo ramove, uspeli smo da smanjimo broj smrtno stradalih lica, vozača i putnika na traktorima. Dodaje da u Srbiji ima oko 400.000 traktora, oko 150.000 nema zaštitnu kabinu ili ram.